Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo je emisija Posle ručka. Nedelja je, znam, neko leškari, neko je u fotelji. Gledajte kako se prebaci noge, kako držite telo. Danas ću pričati malo o tome, dakle, koliko poznajete svoje telo i koliko to poznavanje ili nepoznavanje utiče da kasnije krenu, neću reći boleštine, ali možda neke deformacije. Pričat ćemo, dakle, o telu, o kostima, o zglobovima, o tome koliko razna zračenja, pominje ovaj osiromašeni uranijum, koliko to deluje na naše kosti. Da li deluje, ne deluje, evo sad su se lekari podelili. Da vam prvo predstavim svoje goste. Hvala vam prvo što ste došli. Nedeljno popodne neko će reći možda ova tema neće biti zabavna. Ja, pošto vas sve znam i stručan ste u ovoj oblasti, bit će i zabavno i korisno. Dr. Stevan Jović, dobar dan. Profesor dr. Stevan Jović, se još bavite profesurom? Pa, bavim se, naravno, iako sam u penziji. Pa dobro, penzija ništa ne znači za pametnog čovjeka, što kaže. Pa to na zapadu nešto znači, ako od nas zakon preseče vas da ne možete posle 70. godine da se bavite profesionalno edukacijom kadrova i tako dalje. A ova 21. godina provedena na čelu jedne značajne ustanove u Sokobanjskoj ulici, pravi naziv ustanove, kako svi kažu Sokobanjska. A šta to da, znači? To svi kažu Sokobanjska i svi znaju. Ali pravi naziv je Klinika za rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović, Sokobanjska 13. Dobro. Ovo baksuzan broj. A mnogima je donao sreću, je li tako? Naravno, to ako vezujemo da je baksuzan broj, mnogi ljudi su srećno na svojim nogama izašli iz te institucije. A ušli unutra? Naravno, u kolicima ili uneti ili na sličan način ili sa štakama. Dobro. Evo, ljudi da znaju već o čemu ćemo pričati po ovom malom uvodu. Doktor Miroslav Čutović, dobar dan, Miroslav. Dobar dan. Ovako, ovo je gospodin koji je uneo sasvim nove, kako se to kaže, možeš reći, talase kad reč o turizmu vezanom za zdravlje i za medicinu. Dakle, ti si osnivač onog čuvenog Čigota na Zlatiboru. Čigota je vrh, naravno. Da, ti iskoristio Čigota. Šta je ono bilo u skraćenicama? Čuje šta? Čuva zdravlje i gojaznost ostranjuje telesnom aktivnošću. Akroz tih. Čigota. E sad ovako. E, tamo dolazili su ljudi isto. Tamo su dolazili pogrbljeni, izlazili ispravljeni. Kod tebe su dolazili široki, dolazili ovakvi. A ti si bio uvek široki. Kako si ih ubedio da ti veruju? A to je zanimljivo pitanje. Samo jedna rečenica. Ja sam gore proveo 20 godina i tačno je jedan od tih programa koji se najviše pročuo je i taj program, kako ga je narod nazvao, za korekciju gojaznosti. A to je u stvari bio ozbiljan medicinski program za promenu životnih navika. A to je najbitnije. A direktan odgovor na ovo pitanje, koji je možda meni zaista u posvesti i tačan, ja sam to smislio ono vreme da bi bilo zanimljivije ovim tvojim kolegama da odgovaramo. Odgovarao sam na to debeli debelima više veruju, neka mi oproste kao lekaru gojazni što u ovom trenutku koristim reč debeli. To kaže sebe, to inače mi ne koristimo. Bolje su nego da je debeli. Dakle, debeli debelima više veruju. Znate, i to je tačno. Kad vi nekog čovjeka koji je gojazan i ko realno ima problem, jer svi ljudi gojazni imaju realno problem, kad mu nudite manekena u bilo kojoj formi, koji nema taj problem, prosto to njemu nedostaje motivacije. On je svaki je negde svestan da je to nedostižna stvar. Kad njemu čovek koji delimično manje ili više ima sličan problem, pokušava da objasni kako da to reši, on to doživljava kao zajednički napor, što je zaista i bilo. Ja sam puno učinio na tome. Znači, treba da ubediš nekoga ko dolaze ko sto boljom, da i lekar mora da bude ne. Pa Laza Lazarević je bio ćopav, što bismo rekli, pa je naš najčuveniji neurolog i do današnjeg dana. Bolje je razume, zato i smislio znak koji mu je konačno svet tek pre 20 godina priznao kao definitivno njegov. U dijagnostici išijasa. A, dobro. Lazarević. Milan Stipanović, viši fizioterapeut. Šta to znači u prevodu? O, viši znam, a fizioterapeut je... To znači čovjek koji se bavi fizikalnom terapijom manuelno. Znači, u struci i u praksi. Dobro, sad je li to ono kostolomci, kako ovi ljudi zovu? To je ružan naziv, ali... Ne, ali... Ali je dobar narodni nalaz. Narod uvek kažu ovaj... To je stari narodni nalaz. Ima, kaže, sjajno kostolomca, te pošle kod njega. Jesi išao ti nekako od ovih koji se bave to? Nikad, hvala Bogu. Ali treba ići kod njih ili ne? Pa ako nemaš izbore na 150-200 km nikog, onda nemam ništa protiv. A ko su to ljudi kojima ide u tradiciji, u porodici? Pa postoje u srpskoj tradiciji, u svim starim narodima, postoje ta narodna lečenja. Nekad narod nije ni znao gde je doktor i gde je daleko. Onda su postale bake ili deke koje su znale, kako kaže narod, da nameste kosti. Spašavali ljude i u prvom i u drugom svjetskom ratu i u ranim ratovima.
I to su ljudi koji se rode sa darom. I mi koji smo školovani moramo da se rodimo sa darom. Da ga nadgradite. Ali moramo da ga nadgradimo školovanjem, učenjem anatomije, fiziologije i svemu ostalom. I tek onda si pravi. Dotle si onako, nisi rehabilitator. U stvari, u prevodu mi smo stručno rehabilitatori. To je velika razlika. Da, dobro. Vraćate u ono prethodno. Trudimo se što maksimalnije stanje da vratimo. Ovako, Janoš Mesaroš, slikar. Janoš, jesi ti razumeš u sve o čemu mi pričamo? I više nego što treba. Više nego što treba. I hvala ti što si me pozvao. Jer moći ću da pomognem mnogima da veruju da ima leka, da ima ozdravljenje, da se problemi oko zglobova, oko kičme, ako se na vreme to uspori. Ne može se izlečiti do kraja, nego samo da se uspori da što kasnije dođe. A doći će sigurno. Šta je ovo? Izvinjam se, doktori. Ovo je međuprišćanosti jastuci i... Ti sve znaš dobro. Ovo ne bih znao, tačno ću ti reći, fibrozni deo, pa nukleus pulposus. Koliko si probao? Imaš 5 lumbalnih. Pa onda imaš onih lednjih i vratnih. 23 međuprišljenja sa diskusijom. Znači, više volao bi da si to naučio na fakultetu nego na sebi, što si vežbao. Pokojni Nikola Sekulović, koji me drugi put operisao, on je rekao, ja ti dajem čistu desetku što se tiče kičme. Dobro. Čak sam studentima, jer me vodio, odnosno nosili su me, da studenti polažu na meni, jer sam bio... Je položila neka na tebi? Ne, bio sam interesantan slučaj. 27-28 godina i... Ne mogu da hodam. I onda su studenti ispitivali, ja ga gurkam, nije to nešto drugo. I onda posle kaže, ti mora da ćutiš, kaže, bolje znaš od njih. Znači šta mene to interesovalo? Još nešto čekaj, da ljudi, oni sad ne znaju, ko ne zna priču. Dakle, ti si imao profesionalnu povredu, to jest na fudbalu, je li tako? Jeste, u 26. godini. Šta se dogodilo? Pa, ja sam skočio na loptu, ovaj protrče ispod mene i ja sam pao na vratni deo i lumbalni deo je samo napravio krc i L5S1 se rasturio, raspao se. I kako si proveo ovaj... U to vreme to nije bilo tako lako dijagnosticirati kao što se sada to radi. Ono je bilo invazivno. Gurnuti iglu, pa ti onda ubacaju kontrast, pa te vrte klasičan rengenski snimak. Gde se samo nagađalo da ima nekih problema. I koliko si proveo u onom koritu što kažu? Pa i bilo je svega i korito i ovo i vežba i u blato su me gurali u Melencima, svašta. Čekaj, imamo ovde nekoga koja je sad uneo blato u Beograd. Nema dok, ako se nešto polomi, recimo meniskus kad vam pukne i odvali se, ma mogu da rade svi što god hoće dok se to ne izvadi napolje, nema leka uopšte. Tako i kod tog međuprišljenostog jastučića, da ih tako nazovemo na srpskom, nema leka. Kad se on raspadne, možda prolabira da malo samo pritiska taj prostor. Ali kad napravi herniju i taj nukleus pulposus izađe u dodiru sa likvorom očvrste i udara u korijen. Sada će, profesor li položio ono ovo što priča? Pa, moramo se još jednom vidjeti. Što bi rekao onaj ciga kad prodaje diplome, mogu da ti dam ovu diplomu koja košta 5.000 za 3.000, ali moram malo nešto te propitati. Još malo da propitam. Ipak je to medicina. Ne, vrlo dobro obzir da se radi o čovjeku laiku koji je preživeo jedan taj akcident na fudbalskom terenu i dobro je razumeo to. A ovo što ste poslali posle pokretni, to je sa jedne strane i ta povreda bila srećna okolnost, po znacima navoda, mogla je da vam ošteti kičmenu moždinu ili kičmu i da vi nikad ne prohodate. Sreća moja je bila što sam ja bio utreniran sportista, da su svi mišići koji bukvalno drže naš kost. Kad nema mišića, nemate... Kičma bi se sva srozala. Znači, ti mišići su nisu dozvolili da dođe do... Sad ovo je interesantno, stvarno, mišići, ljudi, kako ono dođe zbog nekih stvari, u stvari ne zna da mu mišići dovode do nečega što prelazi... To se zove mišićni midar. Kako? Mišićni midar. Da. Či postoji običan midar, a postoji mišićni midar koji je prirodni. Prirodni. Dobro je rekao Milan, prirodni midar koji ste vi imali kao mlad čovek, sportista i vi ste ga imali. I posle se u toku terapije
Mi smo radili, mislim, moje kolege ili fizioterapeuti, radili su da vam ojačaju taj mider. Da sada tu povredu koju vi kažete da je pršljen, skrckan, je li tako ste rekli? Nije pršljen, nego međupršljenosti. Međupršljenski prostor. On se razbio. Da, da. Ali da bi to se učvrstilo, onda mora da bude i taj prirodni mider, a vi ste onda vezani i za midere. Vi ste sigurno imali i ove veštačke midere, imali ste korito. Niste imali. U to vreme svega je bilo. Nema šta nisu probali. Šta nisu probali, ali sve je bilo fiksacija da bi taj deo srastao. Šta mi ne znamo u stvari o svom telu kad pričamo o svemu ovom? Mogu ja. Reći. Moram da kažem, istorija medicine, među prve anatome stavlja legendarnog Leonarda da Vincija, koji je bio sve, ali bez premca, slikar. Prema tome, ja lično smatram, a i družeći se sa ljudima, njegovim kolegama, shvatio, oni svi jako dobro znaju anatomiju. Mnogo više nego što bi čovjek rekao. Tako da je njemu verovatno ovo bilo i lakše, a kad ga ova muka navela da savlada. Ali on zna anatomiju konja više. Ovo je tako duboka istina. Zato što, recimo, mi terapeuti posmatramo čovjeka kroz 3D. Kroz frontalnu, sagitalnu i horizontalnu ravan. I mi ga vidimo. To isto gleda slikar. On kad vidi čoveka, mora da ga vidi ovako u prostoru. To malo ko može. To mora da imaš prvo talenta, a drugo da učiš. E, zato oni mnogo dobro poznaju posturu čoveka. To se zove postura. I ja kad uđe čovek, ode i stoji ovako, kaže, boli me levo rame. Ja kaže, ne bolite rame, bolite vrat. Vidim ga, nije u osi. Mi smo ljudi simetrična bića. To se zove postura i gleda se u 3D. Sad je ovo interesantno. Dakle, neko dođe... konkretno, ovi što sad rade mnogo uz kompjuter, je li tako, ovi što rade mnogo uz kompjuter, i počne šta ga boli, počne ga boli, od toga boli vrat i kičma. Može i od ozdo, može i karpal tuner, može svašta. Ali ide i na kičma. A problem je uvek, gde je ono? U centrali. U centrali je problem. Prirodni položaj koji dovede Amerikanci, kad su to opisali kao sindrom miša, pre desetak, 15 godina, niko se nije mnogo bazirao. Sada već se to zove kompjuterski sindrom. Jako puno ljudi, naroče ovi službenici po šalterima koji rade na kompjuterima. Da, on ti gleda ovamo radi... Prelamači knjiga, prelomioci knjiga, kako da ih nazovem. Tako koji to rade. I sve više imate, a to je ovo što kaže Milan, to je u suštini pritisak na nervus radialis. On ima gore poremećenu posturu, ne prinudni položaj, gde taj deo dogradi, koji je inače već načet stavom, a zbog stalnog pritiska rukom, on vrši tu pritisak na nervus radialis i uglavnom dole ide preko ulnarisa, dva zadnja prsta počnu da trne, otkazuju i oni moraju da se leče i da to preveniraju. Obavezno se stavi jastuče. Dobro. Ima to, sad su i napravili kao ortopedsko pomagalo, ja im savjetujem... Ili ga dobijaš uz kompjuter sad već. Pa i troće i ovi, treba ovi da smisle, a ja im savjetujem da uzmu žensku čarapu ili mušku napune vatom. I vrlo jeftino, malo lastiša da stavim. A sad ovako, interesujem ovo, to je interesantno. Koliko sad su deca sve više na onim tabletima i ostalo, kako to preporučuju, šta da rade? Ili već i dolazi deca i kod vas? Saznaćemo za 20 godina još više. Dolaze od 3,5 godine pa nadalje. 4,5 godine. A šta mu se dogodilo? Pa tate i programer i radio program, bilo rano proleće, prozor poluotvoren. Dobro. A dete već zna da čuka onaj kompjuterčić. I ostavi tata kompjuter i ode da spava, deče vrata poluotvorena. A ovdje je radijator. A pravio si da spava kada je tato... I op, sedne, ono pirkalo, ohladio se vratić. Ta promaja postoji, samo što je fiziološki objašnjena. To je znoj, to nije promaja. To je hladan gas, azot. To samo ko Srba postoji, umiremo od promaja. Zato što nećemo da slušamo pametne ljude. Da. Mi se hladimo tako što izlučujemo azot na kožu. Da. Azot, vodu i so. I to je jedan lep film koji nas hladi. Car condition, kad stavite na 18, uđete u banku, ukočite se. Ako je na 24,6, to je normalno. E, to je i ovde. Ali kad malo pirne, vodica ispari i ostane samo azot i so. Moćak, sad ide grč mišića i ono je lepo leglo, tako i ujutru, evo ovako su dovedeni, evo ovako. Prvo, da ne kažem, deo državno ustavno i onda su, evo ovako, 4,5 godine. A sad dovimo 7 godina, išijas u osnovnoj školi, to je tragedija. To isto o čemu priča, znači uzrok je uglavnom o čemu se sad priča. Da, narušena postura. Ne rade fizičku školu. Ne rade ništa. Ja sam se bio zblanut skoro.
su moji davno bili u školi, da uopšte, ne znam da li ljudi znate, deca nemaju fizičko više, ni jedno razred osnovne škole, ono što smo mi imali. Da. Čovječe, kao ono kad si bio u vojsci, pa radiš vežbe, svako je na fizičko, imelo tri put nedeljno, radiš prvo vežbe, jedva ti da loptu. Nešto nam je izgledalo sada, oni koji razmišljaju, kao to je besmisleno. Makće. A profesor je nas učio, fiziologija kaže ovako, kosti rastu brže od mišiće, to je tačno. Ako vi ne trčite, ne skačite, oni se samo rastegnu ko flisk, onaj gajtančić, oni su ko onaj Pinokio na končiću. Padne sa stolice i diskus hernija u osnovnoj školi. I Dusta Banije, svi 45 u sedmom razredu. Katastrofa. A čekaj, da li ispadne šta kažu da Rane Taban ima ne znam koliko, 70 i da li je to normalno ako je 70% ili je nenormalno? Pa nenormalno u svakom slučaju. Da. A šta ide od tih Rane Taban? Vidite, kod dece proglašavaju vrlo rano, sa godinu dana, da imaju ravna stopala. To je greška, to je stručna greška. Da? Stopala formira svoj luk, da, tabanski luk, formira tek do treće godine. I ne smemo proglasiti dete, jer postoje onaj jastučić masni koji treba da se resorbuje. Da. A lekari proglašavaju da je to ravno stopalo. Naravno, treba početi još u ranom detinjstvu vežbe. Da. Vežbe. I nekom će se izraziti ravno stopalo. Ako hoda po ovom tepihu, ako hoda ne ide po travi, ne ide po pesku, ne ide i tako dalje. Zato treba ta aktivacija u toku rasta i razvoja, mora fizička aktivnost. Da bi to, kako mi kažemo stručno, postura, da narod shvati da je to držanje, to je prevedeno, to je držanje. Kako drži? Ako dete radi na kompjuteru ovako, šta je preventiva? Pa uzeti mu to. Pa ne, ma ne može. Ma ne može to. To morate da kažete, rad ćete danas pola sata i za danas ste završili. To moraju da rade roditelji. Jeli mora strogo, jer ako se ceo dan on igra, ode u školu pa se igra, ja imam unuka koji to radi i ne mogu da postignem to sa roditeljima, jer im je lakše da se ono igra dok oni tamo rade, a on to koristi, na primjer. I onda uvek ljudi priđu onome što je lakše. Međutim, pusti ga, čuti, ne smeta nam. Eto, upravo to. On ne smeta, on se tamo zabavlja, ne skače. Ili kaže, u, tata, pa ti si 200 godina zaostao. I završena priča. Kad kažemo, ajmo idemo, nešto radimo, malo da trčimo, malo da... Kaže, pa ti si 200 godina zaostao. Sve to ima na kompjuter. Sve to. A mi imamo nekoga na vezi. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Htio sam da pitam vaše goste, ja imam problem sa leđima. Malo, pa sam ukočen, pa da bole tu krsta, ono što kažem, 4 od 5. Kako? Čekaj. Fizički sam super, ali počinje u posljednje vreme da mi se dešava da kad vozim kola, kad sedim dugo, da me bole kukovi. A kukovi? Pa ne, i to baš kukovi sa strane ovde, ne ni nazad, ni ovo nema, nego baš tu kukovi sa strane. A koliko se dugo vozač? Vozim već 30 godina, mato sam ja, imam 50 godina. Ove, čekaj, polako, ima ovde još mlađih od tebe. Eto, pa bih htio da čujem nešto od vaših. A dobro, pa tu savjeti svim vozačima u stvari. Znate šta je problem u srpskom narodu? Da. Rečnik. Dobro. Gospodin je rekao, bole me kukovi, to je teška dijagnoza. Dobro. Znači, ortoped, snimak, da li je koksatroza. A... trebamo objasniti da iz kičmenih pršljena polazi jedan živac koji se zove išijadični, pa ide prepona, pa prođe kroz kuk, pa ide do ovde... Evo ga slikar, sve znam. Pokazuje, tu ide deko debel kao ovaj mali prst. Ali će čovjek doći kod lekara opšte praksi i reći, dobar dan, jedan strašan boluk. Ovo je prvo na srpskom bedro. A, bedra, dobro. Ovo nije kičma, ovo su krsta. Dobro. E, tu je već nastala greška. Ordinacija puna, unutra 50 ljudi, on ima siroma 10 minuta da pregleda pacijenta, rengen snima, pa posle 40-50 godina svi imaju koksatrozu. Dok on to sve obavi, ode išijac. A šta znači ono, šta ste rekli na latinskom? Šta znači ono na latinskom, šta ste rekli? On ima koksatrozu, nisam razumio. Koksatrozu, propast krskavice kuka. To imamo svi lagano, starimo, brate. Dobro, dobro, dobro. I on već ulazi u išijadični problem. Upal u živce išijasa, jer su mišići u jednom zaštitnom, stegnutom položaju i ne daju cirkulaciju do perifernog živca koja se zove išijadikus. I on se uzbudi. I on možda dobije išijas u obe noge, što je malo ređe, ali sad više nije. A sad mi recite, ajde vam neki savjet. Svi smo vozači. Da, vežbe, profesor lepo rekao. Ne, a kako voziti? Ili ima to pogrešno? Pa ima simetrija. Čovjek je simetrično biće. Ima levu i desnu stranu, težište ide između.
A danas se simetrija gubi. Evo ga, vidiš ga vozi. Pogledajte na semafor ispred sebe. Evo ovako se sviđa. I priča telefonu. I gotovo. Pa to je to. I ulazi u asimetriju. A vežbe se rade da bi se vratila simetrija. Ovo je još na vezi, govori, ja ga čujem, kaže mene, bole oba kuka. Išao se lako dijagnostično, tu je Lazarević. Nema bolesne kukove, da mu kažem, dobro. Ma ne, išao se lako, lako dođe do išao se. Lazarević je to dobro uradio. Jeste. Tako, Lazarević je 20 stepeni, nema tu, to je išao se u ozbiljnim problemima. 45 onako, do 90 nema problema. Išao, to je nerv koji odmah se javlja i tu posle... Idemo, tražimo dijagnostiku na kom delu. Evo, izvolite, doktor. Pa, da on ima išijes, ovaj naš gledalac, da, on ne bi ni vozio. Da. Razumete? On ima jedan zamor koji nastaje prilikom duge vožnje. Zato se sad savjetuje na svaka dva sata da čovjek izađe iz auta, prošeta, a još bi bolje bilo da napravi 10 čučnjeva, da 10 pregiba, da jednostavno on malo tu cirkulaciju i oksigenaciju tih mišića povrati. Naravno. I to je prevencija. Znači, ako ide do mora, uzmimo do Crnogorskog primorja, on mora bar 3-4 puta da se odmori. Ne samo da bi išao da sedne da... I on ide na čaj. Naravno, nego da odvežba. Možda, svi ste videli kako putujemo, mnogi vežbaju kad izađu iz aviona i dođu, oni odvežbaju. Meni je to bilo u početku čudno, jer sam vidio Japanci šta rade. Ali to je sasvim prihvatljivo. On je sedeo 9 sati ili koliko, 10 od Japana do ovamo, mora da odvežba. I ono savjetuju, ne znam ja, vežbanje u avionu, je li tako? Pa to je to. Pa to je to. Ili ustajanje, da ustane, ne znam ja, 5 minuta da stoji i to rade ljudi. Znači, prevencija, ovo što ga boli, kukovi, što ima bolove u lumbalnom delu, to je sve... Nagoveštaj. To se nadograđuje i onda to posle izvesnog vremena, on kaže čovjeku da je star, a nije star, on je u najboljim godinama, on mora da vežba. A sad mi recite, došli sam do onih ranih tabana koje smo pričali. Šta je sve od toga posle, u što se može to da se pretvori? Da. Kad se nepravilno, recimo, dete ne koristi, treba neke uloške koristiti, jel tako, ako su zaista... Da, vidite, tu su sad mišljenja podeje. Naravno, treba da koristi ove uloške, ali kad vežba. Znači, vežba pa koristi uloške. Ako koristi uloške, a ne vežba, samo uloške da popravi njegovo stanje, neće ga popraviti. To je sigurno. Jer će praktično opet izazvati pritisak, kompresiju, ponovo će mišići oslabiti i tako dalje. Znači, mogu da uzmu uloške, ali moraju da vežbaju. Deca da vežba. A drugo, vi pitate šta se sad dešava ako se spuste stopala. Pa upravo govorimo o tom držanju. Znate, ako su stopala podignuta, vi imate taj položaj, tu posturu, evo kako kaže moj kolega Milan, odlazi sve mišići. Ta postura se naruši, je li tako? Ona pada, to odmah automatski ide na kolena, ide na kukove, ide na kičmeni stup. Znači, stopala koje imaju veze sa podlogom moraju biti savršena, anatomski savršena. I tu treba odmah početi u najranijem uzrastu te vežbe. Možda bude zanimljivo, ja nisam do kraja merodavan i možda će ovo da mi zamere pedijatri, ali neće kad sam počeo da učim medicinu pre skoro 50 godina. Nama su o tome pričali epidemiolozi. Sećam se, profesor Krajinović, pokojni, je dao podatke da ravne tabane, a u to vreme je to bio kriterijum za oslobađanje vojnog roka. Pa su svi volili da imaju u jednom periodu ravne tabane. Kaže da po epidemiologiji seljačka deca su daleko imali povoljniju statistiku. Zašto? I oni objašnjavaju, išla su bosa. Dakle, sugestija, kaže, možda će pedijatri zameriti, pusti decu malo da idu bosi i naravno da se pregledaju korektno, se vidi koje dete ima problem u razvoju. Ali najverovatnije utiče i od samog početka ta vrsta nege, što lepše, cipelice, bolje negada koje su mu udobnije. A kako su unutra, da? A inače ima, to se anatomski prilagođava, jel? I na kraju... Ovo što je rekao i profesor Jović, on poremeti statiku time. Kad na to doda i ono što su malo pre rekli, da brže rastu kosti nego mišići,
M poremećena statika, eto mu prilike za krivljenje kičme, za skoliozu najčešće, za gomilu poremećaja i vi dobijate sutra ne samo problem ravnog tabana, nego jednu ličnost oslabljenog tog osnovne armature organizma, dakle, celog muskuloskeletnog sistema. Poremećen temelj. Samo, Milan, interesuje, ko se dolazi danas? I sve mislimo sportista, oni nemaju razloga. S njima je najlakše, sve više mladih našli. Da, sve više omladine. Pazite, taj problem se spustio na osnovnu školu. To je tragedija. Jedno su mi pitali šta je preventiva. Pa vrlo jednostavno, povećanje časova fizičke i van nastavnih aktivnosti i ovo će biti strašno. Vratite vojni rok bar 3 meseca. Čekaj. Zašto? Jasno. Pa prvo da nauče da trče, da skaču i da bol nije bol ono što oni misle. Da bol ima stepene. Sad ugane nogu, stavi se longeta, stavi jastu kako tu stoji i štak je i gleda u nju 3 nedelje. I posle treninga šta mislite na šta to liči? To je 50% izgubljena atrofije tonusa. Da ga vratimo posle, muki. Meseci. A bol, on ne zna šta je bol. Ja sam skidao kraste s nogu. Ja nisam mami i tati smeo da kažem da sam ovde udario rame, da sam pao s drveta. Kakvi? Sad boli, a gradacija bole je mnogo veća. E, to se onda tu stekne, nauči, vidi druge, čuje savjet, a sada je to zatvorene male grupe, to se zove sad kako ono beše Instagram i ostalo. Da, da. I tu ima svašta. I ja kad to kažem, dobijem packe, ali ja ću opet da ponijem. Barem 3 meseca. Znači, se slažete, vidjeli se. Mi smo imali one vežbe ujutro, kaže, prva vežba se zove manja nogom. Što mahrem, preskakuje, imali smo 10 iz Bosne, što bi se... Apsolutno, i samo mali doprinos ovom gospodinu što je zvao. Ja s kukovima posebno imam iskustva. On nema bolesne kukove na osnovu 3 rečenice, to ja ovako mogu da mu potpišem. A ono što smo pričali malo pre, profesor rekao, pauze, ja seljacima savjetujem, i to je najteža populacija za ovo sa što ću reći, da povremeno u toku teškog fizičkog posla odrade vežbice. A oni kažu, ti si doktore blesav, ja ceo život, meni vežba profesija, a ti mi pričaš da je vežba lek. Ja lično, kad kupim šljive, što je jedan od posla koje radim, na svakih 2 sata, ako ne odvežbam malo, distegnem, prvenstveno leđa, ja imam problem. I to bi i njima jako koristilo. A koje vežbe, sad kažemo? Ima ih gomila, vrlo su jednostavne. Dakle, svakom čoveku, da ne bi učio napravljeno, jasno je šta su vežbe iste. Treba da istegne taj lumbalni deo ako ima problem. Najjednostavno je ovo pregibe, čučanj i dovoljno. Nekad smo mi, prvo se bavio nekad sportom, svi koji se bavili, davno bile ubrzani, danas je sve istezanje. Znači, mi smo u stvari se povređivali i pre nego što... Da se istera ta mlečna kiselina koja se nakupi u mišićima, da je ti isteraš napolje da bi mišić mogao da prima tu hranu. Znači, od veće na drugoj godini. Da, on je diplomat. On je postdiplomat čovječa. U septembarskom. On je na masteru, što bi sad govorio. Postoji nešto što se zove metabolizam. Ali kad našem narodu kažeš, on misli samo na creva. Metabolizam je i voda, i krv, i međutkivna tečnost, i glikogen. Mi smo bre motor sa unutrašnjim sagorevanjem. I trošimo benzin koji se zove glikogen. Ima tu i masti, hvala ba, ono opet ide u šećer. I to treba sad izbaciti. Kako će da izbaci ovako? Nikako. To se gomila. Imate sad ove ljude kojima kad pipneš ovo... Meko. Ne, tvrdo. Drugo ne upotrebljava. A ja sam mislio govoriš o sportistima. Ne, nego ovim... Ne, pusti sportiste. Kako se radi pokret? Ovaj mišić ga diže, on spušta. Gravitacija deluje, evo moj prosjeć sad da ga vrati malo u mladost. Po 90 stepeni. I mozak radi tako, on je štedljiv. Digni i spusti. Oni sad dižu, a spuštaju ovim donjim. Troše energiju, muče se. Razumete? A šta ti savjetuješ kad dođu kod tebe? Jel ti traže vežbice? Ne, oni kad traže vežbice, kaže, ja sam, juče je bio čovjek da ove ženu, kaže, ja sam to skinuo s interneta, mada malo ova me nešto boli, ova me nešto treba. To što je ženska, 33 godine, sela ovde, prikrstila noge i kaže, dobar dan, lepa kolotka. I ako daže, ja sam... Bolim multiple skleroze, ja s tim imam puno iskustva, ali ne radim to privatno, kaže ovaj, došao sam da im pomognete. Ja ovo nisam zaplakao, ona, dobro sine, daj mi nalaze, jesi bila kod neurologa, jesi observirana, ne, gde si ti bila? Ja sam to našla na Google-u. Gde si, kažem, našla? I ja sam poludeo, odrela sam ambulanta, kažem, sad ću ti za uši u taksiju na VMA, izvinite, ja sam radio na VMA, gore na neurologiju, pa da vidiš šta je MS. Ne, ona je polim simptomima dobila...
gospođica MS i tačka. Gotovo. I ona mesec dana tako ide i traži pomoć. Da, pa dobro, ima oni koji traže povoljnu dijagnozu. Pa nisu zadovoljni kada je lekar, da, mogli bi nešto teže da imam. Znate i to, to je nekad nobles. Gulgaši. Da, drugačije. Sad ovo nešto, kad smo počeli oko dece da pričamo, ne razmišljaj, recite. Hteo sam da jednu dilemu raščistimo. Vidite, kost raste pod uticajem aktivnosti mišića. Da, da. Znate, mišić diktira razvoj kosti. Zato je neophodno vežbe kod dece. Znate, ne samo... Da bi oni imali pravilan rast i razvoj, moraju vežbati. Znači, moraju pokret činiti, jer mišić deluje na razvoj koštanog sistema. Mi možemo vežbama da popravimo, na primjer, stanje deformiteta grudnog koša. Da. Tu nema nešto ovako posebno, nego samo vežbama, upravo aktivirajući mišiće koji su pripojeni za rebra i onda ispravljamo taj deformitet. Znači, sve drugo, sve kosti, a mišići su, jel tako, pripojeni uz kosti. Dobro, to su sad vežbe specifične, da li je poluge, kog reda poluge i tako dalje, ali moraju se mišići aktivirati. Znači, najbolji lek za rast i razvoj, za ispravljanje deformiteta je pokret. I o tome treba mnogo pričati. Bolje lek... Kompjuter ga nema. Kompjuter nema. Ni Google ne može da reši problem. Znači, pokret kao najbolji lek koji poznaje savremeno čovečanstvo. Imamo još jednog gosta, Radoslav Tiljan. Dobar dan, Radoslave. Znam da pišeš, radiš novu knjigu i sve sam ispoštovao, doću kasnije. Čovek koji je bio direktor u Sokobanjskoj, ti si koliko tamo ležao? Na Banjici? Da. Da, ležao sam... Mesec dana u Austriji i oko 7 meseci na Banjici. I kako su ti ostalo sećanje na Banjicu, kako je na Austriju? Pa da ti kažem, u odnosu na Austriju, Banjica je super. Banja, jel? Ne, Banja, stvarno. Gde ste bili, na Banjici ili u Sokobanjskoj? Ne, na Banjici. Na Banjici, u ortopedskoj klinici. Ortopedskoj klinici, dobro. Da, i operisao me profesor Radulović. Zahvaljujući njemu sam... ozdravio i pozdravio. Inače, imao sam težak udes u Austriji. Mesec dana sam bio u komi. Butna kost mi je slomljena na 3 mesta. Obe ruke, noge, rebra. Oni su mi ekstenziju stavili ispod kolena. Iako je prelom bio iznad kolena. I samo su mi upropastili koleno. U Austriji, da? U Austriji. I sreća da sam došao kod profesora Radulovića. I tu sam ležao. Načelnik odeljenja je bio Koenig. To je bilo davno, pre 30 godina, najmanje. Da, pa toliko ima. Više. Pošto sam ja švajcarski osiguranik, on je očekivao da mu ja dam. Nije mi palo na pamet pare. I to mi rekli pacijenti koji su davali. Kaže, za nogu mi kaže, nema veze, malo kraća, kaže, veća štikla, uložak i tako. Ova krojaš će da ti pusti malo u nogavicu. Da, 11 cm mi je bila kraća. Profesor, kad je to video, užasao se odmah, kaže, na operaciju, ali prvo trebalo ruku da mi operišu. U Austriju su mi nameštali, lomili 2 puta i nameštali, ništa nisu uradili. Sreća da sam došao i ja posle... Idem u kabinet kod profesora Radulovića kad sam počeo da hodam na stakama da mu odnesem poklon. Sekretarica kad je videla, kaže, beži odatle, kaže, jer će te baciti sa sprata, kaže, kad vidi. I tebi. I mnogo sam mu zahvalan za... Nastavići, imamo samo nekoga na već, pa ćemo nastaviti priču. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, zovem iz Beograda. Jovana, telefona. Izvolite. Pitanje, suprug je pre 15 godina u saobraćajnoj nesreći pločnog kuka probio butnom kostom i ta operacija je završena odlično i sve to najbolje moguće sanirano. Bile su onako vrlo invazivne metode koje su dale savršene rezultate i kako su prolazile godine, pošto on nikako da bude mlađe, to je stariji, jel? Došli smo do toga da sada postoje neke druge promene koje, mislim, ne mogu da budu zanemarive, to dolazi do upaljenja diskusa, diskus hernije se
u većem obliku sve češća. On je na ekstenzijama dok je bio, malo mu je više izvučena noga, te mu je ova noga koja je bila povređena u stvari malo duža od ove druge, pa se sama osa karlice poremetila. Pa mislim se, da li postoji neki centar ili neka vrsta rehabilitacije ili neka, da kažem, opravka čoveka koja u nekim poznim godinama posle 40 u takvim nekim situacijama može da da neke rezultate vraćanja u neku normalu. Ne može biti mlađi, ali da bude dovoljno pokretan. Samo da pitan, ima, ko bi odgovorio, ili ima možda neko potpitanje? Ili... Profesor, pa ja najbolji. A da, izvolite, profesor. Da, 40 godina, tako da, je rekla. Da, ona kaže da... Da, to je preko 40. Mlad čovek. Gde može da onda popravlja sad svoje stanje? Tako, došlo je malo do starenja, komplikacija nekih i tako dalje. Može na više mesta u našoj zemlji. Znači, može u ovim specijalnim banjama kao što je Koviljača, kao što je Ribarska banja. Su dobre banje, to jesu. Ali u Beogradu bolje ustanove od klinike za rehabilitaciju nema. To će tamo da za mesec dana sve bude sređeno i on će funkcionalno da bude onaj stari. Znači... Predlažem u Beogradu, ako ne može da ode u ove banje gde imaju tople vode, tu treba plivanje, lakši je pokret u vodi i tako dalje. Ali ako hoće, mogu to sve da završe i u klinici za rehabilitaciju. Uz svo uvažavanje mog prijatelja i kolege profesora, ja sam u toj klinici radio 9 godina, ali ja nisam stekao utisak da ovaj čovek u takvu lošem stanju, lično smatram da ima u Beogradu bar 50 mesta na kome ovo može značajno da se popravi. Druga je stvar socijalne njegove situacije, ali konkretno na osnovu šturih informacija, mislim da na puno mesta i u ovim privatnim ustanovama, samo ako se možda priušti čak da se to jako lepo dovede u red, da mu se prilagodi individualno. A ima potpitanje, ona na vezi dalje, izvolite. Da, pa, znate kako, mislim da bude stari neće, odnosno da bude mlađi neće, ali ono što s godinama ide i gojaznost i sve, mene samo zanima da li postoji, recimo, pretpostavljam da se to ode u centar za rehabilitaciju, pa vam oni propišu, ali da li tu postoji neki konstantan trening koji u toku jedne sedmice može da se praktikuje, da to telo ostane u nekom vitalnom stanju, ne znam kako drugačije to da nazove. Nije vam valjda zanemoćao. Neka Milan kaže. Evo, izvoli. Gospodjo, treba čovjek da dođe kod nekog od nas, bilo koga ovde što vidite ili nekih drugih ljudi, ima nas puno, da ga pregleda. Kada ga pregleda, on će da konstatuje tačno, precizno koji je njegov deficit, šta treba da se radi, da se u prvoj fazi popravi, a onda da ga nauči kako da to stanje održava. A sad izvolite. Malte ne, kraj odgovora. Motorni razvoj deteta se zna. Ističe se jedan pravilan obrazac u ovom našem kompjuteru koji se zove mozak. Da. Povreda narušava taj status i počinju kompenzacije. I sad došlo je do toga. E sad će neko ko se to razume, normalno prvo pregled snijena, i da vidi koliko ostupa težište, koliko postura narušena, koliko agonisti, antagonisti, sinergisti ne rade svoj posao i adekvatnim vežbama da ga vraća koliko god je moguće u simetriju i da mu onda da taj trening o kome je gospođa pričao. Vrlo jednostavno. A i sad je ono da kaže svima, mnogi kad počnu s vežbama, pa mi je bolje, pa prekine. Nema bolje. Katastrofa. Do kraja. Do kraja života. I ne samo mišiće da treba vežbati, nego i tetive koje postoje u celom telu, one moraju da se stave u funkciju. Da ti kada digneš nogu, da ti osjetiš da to zateže. A ne da ne smeš da diže. Nikakav bol ne sme da zaustavi čoveka, jer neću da vežbam, boli me. Naprotiv. Sad je to interesantno, ali ceo život moraš da vežaš zbog toga. Ti si nekad se bavio karateom, bio si sportista i sad... Jesam, ali zahvaljujući i mogu, evo, ovo bih hteo da kažem. Mene su poslali u Igalo, ali razočarao sam se. U Vrnjačkoj banji su divnu rehabilitaciju izveli i na samoj ortopedskoj klinici na banjici. Noga mi je bila skroz ukočena, koleno ovako otečeno i sad mi je krupnije od ovoga. Ali nisam mogao da savijem. Na banjici su mi savili koleno. Reci mi, jel vežbaš i dalje? Moram da se vežba stano. Pa vežbam ujutru i uveče. Pa dovoljno. Pomalo. Dovoljno. Kažu da je šetnje najbolja vežba, tako? Jedno. I lokomotorni. Za srce sigurno, za kardiovaskularni sistem, a ujedno i lokomotorni aparat.
Rekli, neko mi je jednom to rekli da 45 minuta šetnje je kao pola sata u teretani. Da, ali najviše toliko. Preko sata je besmislena, ispod pola sata ne daje efekat. Šetnje neće do 45 minuta? Od prilike, to je optimum, školski čas. I ne intenzivnije od lakog znojenja. Ali hoću nešto drugo da kažem, pošto s tim se susrećem u praksi svakodnevno. Oko ove aktivnosti fizičke o kojoj mi ovde pričamo i ovi ljudi koji ulozi pacijenata, tako je, Milan to, hvala Bogu, zna. Moramo kad obaveštavamo ljude da ih precizno informišemo. Mi ne tražimo ni od jednog čoveka kome je potrebna ova vežba kao lek. Prvo da shvatite, to je lek. Mi ne tražimo da on radi ni sportski trening, da on ni ulepšava ni vežba telo. Njemu treba da se prilagode nekoliko vežbica koje ne nose puno vremena, koje su lake za izvođenje i gde on neće da ima spregu da kaže nemam vremena, da traži izgovore, da prestaje da vežba. I onda najpraktičnije doba dana je ujutru. Preustavljanje odvežba 5 do 10 minuta. I molim lepo, i on je miran. I to mora i oni ljudi. Ovi što imali probleme ove. Treba samo, naravno, čovjek imao povredu dole operisa, neko ima leđa, neko vrat. Postoje ti setovi vežbica za koje oni ljudi znaju. Terapeuti nauči. Moramo napravimo pauzu pa ćemo pričati o vežbama, pričati malo o banjama, koliko one pomažu. Malo ću vas i bazati i blatom. Idemo sad na vežbu. Evo, poštovani gledalci, emisija posle ručka. Nastavljamo razgovor. Ja sam te prekinuo, doktor. Ne bi ja da više dužim. Ovi ljudi mi šta da kažu. Dakle, s čim se ja srećem? Kad nekom kažete vežba, nikako da ga ubedim da mu je to lek. Lek samo mnogo zdraviji koristi. Svaka tableta ima ograničenje. Još niko nije smislio tabletu koja je pogodna za ceo život. A vežbu možda... Vežba, čak preporuka... Apsolutno u svemu korisna, ni u čemu štetna, samo da je pravilno izvodi i da se njemu prilagodi. I onda je ona lek. Dakle, ne nudimo vežbu da bi bio lepši, ni da ima veću kondiciju, ni ne znam nije da se sprema za takmičenje. Vežbu koja mu je lek da bi rešio dobrim delom svoj problem, a taj problem nije mali. To je po pravilu bol, to je ukočenost, to je kontraktura, to je smanjena pokretljivost, iza toga ide slab san i tako dalje i tako dalje. Onda pojačan apetit, pa gojaznost, pa cirkulus vicioznost. Sad nešto interesantno, dok smo se dogovarali za emisiju jutros, pa sam svratio do tebe, dođe mlada majka. Bole, kako ona kaže, krstaš? Desni kuk. Desni kuk, da. I šta je, stvar je jednostavna. I nađemo kako nosi svoje dete. Da, to je da. Stavi ga ovde, zakrivi se, drži ga ovako i ceo dan tako, jedan mesec, drugi mesec, treći i sad ode i kaže boli me desni kuk. A premesti ga malo na levi. Ima još jedna stvar, Vanja, ako mogu. Mi smo dosta to u prošlosti pocenili, a meni to osvežilo. Ja sam do prošle godine bio profesor na medicinskom fakultetu, zadnjih 30 godina, a od nedavno radim u Visokoj školi socijalnog rada. Evo imamo malo, da pogledamo samo nešto. Šta vidimo, Milane, ovo? Dobro. Ona je bila, koliko bi se čini, tibija. Tu treba da ima distorzija, femur ili nisam vidio. Koleno treba da se ima i diskusi kako rade. Kako lepo naš čuveni slikar objasnio te jastučiće i tu anulus, opnicu i kako to sve fino radi, znate. To tako je koleno. Da, ovo je koleno. To je koleno. I šta je tu najčešće na ovom? Da, meniskus, evo čašica. Dragi profesore, potpuno je zaboravljena šlater efekat. To ne mogu da verem, ja to na kongresu pričam. Kada čašica pređe, grebe deca. Da, zaboravilo se. Evo malo pre što smo pričali. Taban, ravan, nije ravan. Svod stopala. Ovo je stopala, tako? Ono što se meni svidelo u ovoj grupaciji gostaju koji si pozvao, kad si mi rekao pristao sam da dođem, iako sam ja 10 godina samo u privatnoj praksi, ovde nema biznismena. I ja nisam biznismen. Zato vam hvala što ste sami. Dobro. Da narod nešto čuje. Ovo je interesantno i mislim da će se složiti ovdje svi prisutni. Samo se vratim. Ja trenutno predajem u Visokoj školi socijalnog rada, ali tu imaju između ostalog smer okupacione terapije. Šta to znači? Okupaciona mi smo je nekada zvali radna. To je egal Milanovo iz struci, on je fizioterapeuta, mi smo imali radne. Danas su smislili reč, došlo iz Amerike, na kraju Englezi, američki, kaže okupacion. Ne, ali kaže, nije, upravo nije to. Nisu nas okupirali Nemci, nego okupacion oni prevode kao rad. Dobro.
Zašto sad vezujem za ovo što smo mi malo prevezivali oko ovih vežbica neophodnih? Dakle, ukoliko je neko psihološki profil, ko ja, na primjer, ja vežbam, ali me mrzi da šetam, možemo mu smisliti radne procedure koje ga istovremeno okupiraju. Njemu je lako, on je slikar. Da, on tu ima angažman, sedi. Ne znam. Ali, da on se, piše. Recimo. Ali neka radnja, to prvenstveno ima namenu da se popravi oštećena funkcija. Ali okupaciona terapija jako dobro može da služi upravo za održavanje nekih stanja koje želimo da sačuvamo na tom nivou, da ne padaju funkcije, pa da ponovim ukoliko je njemu dosadno da radi ove vežbice koje su stereotip, čučni, ustani, podigni, nogu, savi i tako dalje, da mu napravimo smislen posao koji istovremeno možda bude neka vrsta hobija, isto da ne traje dugo. To je bitno, dakle, imamo te škole ponovo. U vreme kad smo mi to nekad imali, Zapadna Evropa govorila, kaže, socijal realizam. Danas oni to plaćaju bolje nego neke druge struke i razvijaju se ponovo i škole kod nas i treba stvarati radna mesta za tu decu. Jer to je korist, zato što je ova struka Milanova izdefilisala se i fizioterapeuti su i traže i jako važno zanimanje. Ovi radni terapeuti su nekako bili po strani, to mi svi znamo, a to je nešto treba stavljati u prvi plan, jer je to apsolutno korisno. Dakle, to je jedna vrsta zanata. Ono, vjerojatno, kad razmišljamo, gledamo one slike Kinezi, kad imaju pauzu, što vežbaju u parkovima, cela smena izlazi da vežba, pa se vrate. Bilo to i kod nas. To je društveni sistem bio takav i to je vrlo korisno. To smo i mi u nekoj formi imali. Što kaže, u nekim populacionim grupama. Da. A sad, izvolite. Da, hteo sam da kažem u vezi sa ovom radnom terapijom. Naravno, to su sad nove škole gde radi profesor, okupaciona terapija. Dalje u ovim školama našim, kao što je u Zemunu, i dalje je radna terapija. I radna je terapija u klinikama i tako dalje. Zašto radna? Šta je njena prednost? Vidite, da bi mi ovu nogu ili ovu ruku ja pokretao 100 puta, ja ću se zamoriti. Da. Ali ako ja dam pacijentu da on slika nešto, da on pravi od plastelina nešto, od gline nešto, jeli, da pravi kako se zove, da na razboju, da nešto ili radi. Ili veze, kleča ili goblen radi, na primjer. On će napraviti 5-6 hiljada puta jedan pokret i neće se zamoriti. A aktivirat će motornu zonu korteksa gde je nama cilj. Je li ovde rekao neko, vi... I sve ide iz centrale. Iz centrale. Zato mi primanjujem radnu terapiju. Nije dosadna, stvara produkt i ja se divim svom produktu. Vi kad naslikate sliku, je li tako, vi niste svesni koliko ste puta kičicom vi napravili potes. To je isto šalja koja radi tako. Pa recimo mi hirurge. Naravno, divili tome. Hirurge kad povrede ruku, izvinjavam se profesoru, i kad dođu, s njima je lako to, na rehabilitaciju. Mi ih to učimo, oni vezuju, oni prošivaju. Uzme iglu i prošiva na čovjeku i vrati ruku. Imao šlog čovjek, hirurg ili povredu. Oporavi ruku. Naravno. Radi ono što treba. Slikari, dajemo da slika, kogod to voli. I ne zamori se. Ima tu još nešto što vi to sa stručne strane... Pa dobro i domaćica koja radi nešto... Absolutno. Meni je neverovatno prijatno da sam zauzet sa nečim da ne bih razmišljao o mojoj starosti, o mom kolenu, o lumbalnom delu, da mi je lordoza zbrisana, da nemam više... Imam neke antalgične položaje. Pa sve je u reči okupacija. Jeste, a kad se okupiram, ja i ne znam da imam bilo kakav problem. Izvinjam se, samo kratko da prekinem. Ja javljam iz režije, neko od ljudi u režiji kaže, zbog toga je moj brat naučio harmoniku, preporučili su mu da svira harmoniku, da bi upotrebio levo, dobro. E sad ste o vas dvojicu pitam nešto. Imali ste teške povrede. Ti si bio zaista kičma na fudbalu, ti si u saobraćaju nesreći. Šta ima ono dobro u tome što se čoveku vrati na neki način kad se ne predaje? Evo ti prvo, ovo Janoš. Pa neka velika radost da sam ostao normalan i da funkcionišem i prilagodim se svim tim problemima koje imam. Znači, ne tražim više od sebe da mogu da skačem, da mogu, znači, vodim računa da ne izgubim ovo što sam dobio određenim lečenjem i to mi je, recimo, i dan danas, ujutru kad ustanem, ja moram bar 5 tih nekih reganovih vežba. Tako, bravo. Reganovih vežbi da napravim i nikada to sebi ne dozvoljam da kažem, dosadno je to.
Jednostavno imam osjećaj da moram, kao što moram... Da se ne vrati ono, da se ne vraći ono vreme kada je bio bol. Zato što je opomena ozbiljna stvar. Ozbiljna stvar je opomena. Ljudi neće da registruju nekakav problem koji se najavljuje. Kaže, boli ga tu kao nešto ga boji, a ništa, proći će. To je prvi signal da treba da se preduzmu neke mere. Snimiti, da stručnjak pogleda simetriju, pa vi imate taj problem, vi nosite malo, što kaže, glava u jednom delu grada, a guzice u drugom delu. Znači, već ima ozbiljan problem. A nos u ofsajdu. A sve to još nosi sa malim bolom. A već je ta trebalo da se preduzme. A sad mi kaži mi ovo, interesantno je ti si počeo da slikaš u trenutku kad si bio nepokretan, ili tako? Ma to moram profesoru Vujadinoviću, kardiohirurgu, da zahvalim, pošto je on bio jako dobar sa pokojnim Sekulovićem i pokojnim Bora. Ja nisam znao šta da radim. Energije je bilo u meni. Mnogo energije je bilo u meni. Mišići svi tu. Mozak funkcioniše, radi. Tak, moram nešto radim. I on se tražio papir i olovku. Rekao, daj da moje sapatnike i saputnike, bar ovako da ih malo zabeležim. A nisam sliku pre toga, ne? A ko je slik? Nisam ni znao da to ima. Ni znao da ume. Ne. Ja sam mislio, kao što svi znamo da pišemo, ne pišemo svi romana. Da, naravno. Ja sam, pošto nisam mogao da hodam, ja sam te papiriće bacao oko sebe i profesor došao u posetu kod Sekulovića i on pokupio, pošto je bio veliki zaljubljenik u slikarstvo. Ko je ovo nacrtao? Ovo je dobro, ovo. I reče on, kaže, prima arte, iz cuga, kaže, povučeš liniju i odmah liči. Ja kažem, nemam pojma ja to ovako. Ne, kaže, to je jako ozbiljno što vi imate, imate nešto što je retko. I naravno, kad sam prohodao i stavio na noge, otišao sam, kupio. Lepa stvar. Ti, Rale, koliko si promenio odnos prema životu? Voziš li brzo kao što si nekad vozio ili te naterao? Ne razmišljam o tome uopšte. Isto, evo sad kod tebe kad sam dolazio, ko zna koliko sam prekršaja napravio da bi stigao što ranije. Ne razmišljam zaista o tome, ali jedna stvar. Recimo, da nisam bio uporan, ne bih uopšte mogao da savijem nogu. Zahvaljujući, jer oni su mi dali invaliditet i rekli su da maksimalno ću 90 stepeni da savijem. Međutim, ja sam bio uporan. Bio sam uporan i sve. I sad što priča gospodin, ujutro kad ustanem, vežbe, istezanje, čučnjevi i tako. Ujutro, uveče, isto tako preko dana, ako... Imam vremena isto malo. Ali ovo, prijatelji, ovo li se izgube dok se leži tako dugo u bolnici? Šta je li sam? Gubili se prijatelji kad se dugo leži u bolnici? Pa ne. Ne. Pravi ostaju, jel? Pa pravi ostaju. I zahvaljujući i dolazili su mi u posetu. Dolazili su mi čak i švajcarski neki prijatelji u posetu i tako. I moram da još pohvalim sestre kod vas na... klinici. Jako su divne bile. Ma svi. Pogotovo sestra Jelena, ona je, verujem, sad u penziji već. E, nije to svugde. Kažem ti, ono me zaprepastilo u Austriji kako su se ponašali. Oni gledaju te samo kao cifru koju ćeš na kraju. Mislim da ne znaju. Možda zamisliš prelom iznad kolena, oni ekstenziju ispod kolena. Ali to je nevjerojatno, mislim, često slušam i na televiziji krene protiv lekara, kao da su svi, zbog nekog slučaja, kao da svi lekari su kao taj koji je napravio slučaj. Ja, pravo da ti kažem... Koliko se ređa to? Mene lično ne, ja mislim da imamo pametnih tema. Ako se uvatim ovoga, potrošit ćemo ovu divnu emisiju na nešto što je besmisleno, kao što i sve drugo, ne može se a priori reći sad na zapadu bolje. Mi tačno lekari znamo šta od njih imamo da naučimo. I mi dosta od njih učimo neke stvari i oni od nas. I s obzirom kad se uporede ostali uslovi, ja to odgovorno kažem, imamo odlično zdravstvo ovde, odlične kadrove. Mi čak uspevamo u nekim mnogo lošijim uslovima da dobijemo mnogo... Ja bih voleo ovde. U uslovima u kojima sam ja proveo 40 godina ili profesor, da sam vidio kolege mog ranga iz Nemačke, Engleske ili Amerike u tim uslovima, mislim da bi promenili profesiju. Prema tome, ali kažem, ne bi zaista u tom pravcu živi primjer čoveka ovde da širimo priču, to definitivno nije tačno. Oba su... Izvinite, molim vas, moje mišljenje, pošto sam ja živeo u Švajcarskoj i upoznao sam tamo i tamo su me
u banju i šta ja znam i to. Naši lekari, po mom mišljenju, su mnogo bolji nego oni. To je moje mišljenje. Profesor Jović to zna. Fizikalna medicina je začeta u Belgiji i u Engleskoj. Tu je začeta i širila se svetom. Znači, i svuda postoji. I danas se zna zemlje koje imaju razvijenu, da kažem sad našu struku fizikalnu i fizioterapeutsku struku, ide je bolja. Znači, Austrija, Švajcarska i dan danas važe, pogotovo u Nemačka, da imate i samo neko osnovno trogodišnje obrazovanje, da je terapeut ne smije da pipne pacijenta dok ne dobije 10 dozvola. Znači, i danas je ta podela ista. Vi ste imali reći da živite u zemlji koji nemaju nikakvu fizikalnu medicinu. U Belgiji, u Engleskoj bi bilo malo drugačije. Ili kao kod nas ovdje. A kod nas, dobro? Malo diskutno, kod nas je jedno... Mi smo važali do skora, sad malo padamo zbog puno privatnih škola i tako dalje, za treću najbolju rehabilitaciju u svetu. Tako, dragi profesore. Mi smo terapeut, fizijatar. Samo podnese molbu u ambasadu i za 6 meseci ode. Pa nešto da vas pitam. Mi koji svi pratimo sport, tako. Interesantna stvar, ovi naši najbolji mladi sport, recimo futboleri, najčešće za futbolere, sa 19-20 godina odu napolje, odjednom su odmah povrede, ili ih nema, ili ne prođu medicinske testove. U čemu je stvar? Ja sam nešto primetio da ove velike sile sportske, da oni nemaju toliko prvaka u nižnim kategorijama. Pa sad si prozvao po onome što sam malo pre, nije bilo vremena, neću ni sad da dužim. Ja se aktivno bavim u tom, kad je sport u pitanju, već decenijama aerobnim kapacitetom. Dakle, sposobnošću jednog organizma da potroši kiseonik koji je ključan. I tu vrlo često idem zadnjih godina na predavanja na nivou Evrope i susrećem se s ljudima koji se istim problemom bave, dakle, sportom, fiziologijom sporta. I, na primjer, pouzdano tvrdim i skoro smo imali jedan skup na kome jedan ekspert, Slovenac je do duše, ali ga uvažavaju, ceo svet ga uvažava, koji se bavi odabirom talenata. Podvuko da je stav da se pre 12. godine, od 10-12. a najbolje 12. godine, uopšte u sportskom treningu ne forsira specijalizacija. Da se razvijaju aerobne sposobnosti. Nakon toga se tek bavimo specijalnošću sporta. Kod nas je... A šta tamo treba da bude dete u igri? Apsolutno, u igri, da razvija aerobne sposobnosti, razvija da će aerobni sistem i on raste, razvija se i naravno, ukoliko je njegov prostor fudbal, neka ga nek igra kako igra. Ti mu razvija i vodi pravilno trening da se on razvije, da razvije taj, da kažem, ne smije se kaže disajni sistem jer ga sužavamo. Zato i kažemo aerobni, znači da razvije način da dopremi dovoljno kiseonika i da ga potroši. Mi ćemo ga naučiti kako će da diše, ali treba da mu sinhronizovano razvijemo ceo njegov neurohumoralni mišićni sistem. Da ga složimo, usaglasimo da na pravi način se i troši kiseonik koji je uneo, razvijaju određena vlakna koja su mu potrebna i ne kvari toksični produkt. Pitati, ali sad u koliziji je Đoković od 6. godine trenera? Jeste, a Federer od 12. E sad ne bi dalje, ja obožavam Noleta. Pa naravno. I divi mu se i klekno bi i njega mi nemamo pravo da komentarišemo. Ali ako je teza ova, pa Bože me oprosti, štal bi bio da su malo kasnije počeli specijalizaciju i kod njega, ako bi smo ovo primenili. Jer ne može se i Federeru kao sportisti, da mu se ne može zameriti, nego to je savršenstvo. Dakle, uzeli smo primer dva najbolja, oba izuzetno uspešna, gde ja kažem, ali imamo Mesija, koga zato što je bio levo smetalo, niko nije ni primećivo do 13. 14. godine. Imao je problem sa rastom. Pa je rast, ali jednostavno smatrali su ga apsolutno za fudbal neupotrebljivim. Pa šta je bilo? Dakle, imate primjera koliko hoćete i ja kažem, ovo nije moje mišljenje, nego mišljenje ljudi koji se isključivo time bave i vrlo stoje na tom stanovištu, dakle, o naučnicima. Ovo ne pričam ja šta pričaju treneri. Ovi oni o tome u principu nedovoljno i znaju. Dobro, on hoće da ima ome igrača, ali na kome možda zaradi. Ali ovo je interesantno. Povreda je uvek posljedica nedovoljne pripremljenosti, osim ako nije namerna da neko gađa, da neko zlomi. Dakle, uvek ona povreda koja nije posljedica direktnog udarca, namerno ili namerno, je uvek posljedica nedovoljne pripremljenosti. Njemu kad nedostaje kiseonik u jednom trenutku, deliću sekunde, njegov udarac je neprecizan, on promaši go. Znate, kažu u boksu, kad biste napravili model, da imate prvaka sveta, dva potpuno sličnih osobina, talenta, pripremljena čoveka, pobedit će onaj ko
ima za nijansu razvijeni aerobni sistem. Onaj kome ostane više kiseonika da zada za nijansu brži udarac ili precizniji. Kad je potrebno. Apsolutno. E sad ovako interesantno, kad smo pominjali smo decu sve vreme, koje su to neke bolesti koje onako krenu, a posle se odraze na nešto što su zglobovi, recimo, ili tako ne vodimo računa, recimo, bolesti zuba ili nešto. Ima li to povezano? Prehlade česte? Da. O tome pričamo, upravo nam je tema vezana za... Sve počinje u detinjstvu. U detinjstvu? Da. Mi ovde govorimo i o lumbalnom sindromu, išijasu i tako dalje. Kad se sve to dobro analizira, znate, rađene su studije, vidi se da je sve to počelo već u ranom detinjstvu. Zato ovo kad govorimo i o trenizima i uključivanjem dece sa 6-7 godina u neke ozbiljne treninge, to može samo da da dobre pare onima trenerima. Interes. Da, interesi. Inače, zrelo dete je tek 10-12 godina da može da prihvati i određene fizičke napore da bi moglo da izdrži taj trening. A nedavno jedna devojčica umrla na prvom treningu. Bilo je trčanje. To nisu dobro ni pregledali. Dobro, to je dete koje nije pogledano kakav je srce. Nisu pregledali, osnovno da zdravi zdravo. To tek posebno mora da se radi. Samo, ja se izvinjavam, pošto svi znamo, a znam da si prijatelj kao i ja, imamo mi naš primer. Dragan Kićanović, naš prijatelj. On je počeo spunih 12 godina da igra košarku. Uzeo u ruku loptu, zato što je na fudbalu slomio ruku. I dan danas... ima problem. Pa li si nas igrao futbol do 16. godine? Pa ne treba njega komentarisati. Sad je najbolji srednjak, da. Pa ceo njegov životni put je išao po ovom receptu. Već u 16-17 se videlo i reprezentacija i jedna, druga i ima i ostalo. Dakle, imate koliko hoćete primera, a na drugoj strani kao propali talenat. Pa nije on propali talenat, nije dobro vođen. A da, to je to. To je posao. Samo završim ovu priču, da. Znači, najkoreni problema idu u najranije detinjstvo. I upravo sve što mi radimo treba početi još u detinjstvu. I prevenciju vežbe, i usmeravanje, jer i prema svom habitusu, kako mi kažemo, neko dete će biti sutra, ne znam ja, dobar višebojac, neko će dete biti dobar fudbaler, neko će biti dobar teniser. Znači, početi to, oni će se opredeliti. I moje mišljenje je da treba dete da pokuša više sportova i negde će iskazati neki sport. I tu će se zadržati. Tako je. E sad ovo, pričamo malo o ovom emisiju, pošto ide u ovo vreme, gledaju nas malo stariji ljudi. Dakle, preko 45 godina ili tako. Koji su savjeti njima? O čemu pričamo? Sve što smo već rekli. Jel imaš često ti dolaze pa... Da, ali... Postoji u našem poslu nešto što se jednostavno zove doziranje. Dobro. Procenite, kako doktor lepo kaže, funkcionalni status, biometrijski, ergonometrijski, to se zove jednostavno ergonometrija, disanje, sve ovo, i sad procenite funkciju. Drugo, koliko vremena provodi na poslu? Pazite, mi zaboravimo sat vremena do posla, sat vremena s posla. 8 sati na poslu, to je već 10 sati. Da. Sat vremena hranjenje, sat vremena umivanje, higijena i šta vam ostane od života? I sad dođe 40-godišnjak i kaže, ukočio se. Šta si radio? Kaže, mrtvo dizanje. Da izbredi mrtvo dizanje? U teretani. Pa šta ješ ti tamo? Po teo ja malo dojačan, gledam to i oma na... Neće zna stav, ni malo paša. Čovječe, ti ideš lepo na košućak, pa uzbrdo on izbrdo. A kasnije, kad ti dođeš do neke faze aerobnog disanja i ovoga... Kad si spreman za to. Kad si spreman, onda možeš da počne sa nekim malim težinama i bla, bla, šta god. Možemo, znači, vratiti... Ja imam divnu pacijentkinju, 92 godina arhitekta u penziji, vozi novu Fiću. Ona ne izlazi iz teretane, ali ona vežba svoje ohoho godine. Ima se ona veze nekog. Izvolite, dobar dan. Hvala, Vanja, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Imam pitanje za nekog od vaših gostiju. Pre nekih 5 godina sam imala nezgodu gde sam polomila rame i nakon toga se dešava da u poslednjih par godina donji deo kičme užasno boli. I to pogotovo, recimo, kada se probudim ujutru. Kao da mi je hladno u tom delu kičme i boli me. Teško mi je da se savijam, da radim neke svakodnevne obaveze. Pa mi recite se šta da radim. Da li da mažem neki deo, da li da... Možda treba neko... Kovito blato. Da, odlična ideja. Ili moram malo šire... To će moj profesor lepo da objasni zašto misliš noću
zaboli ujutru, zašto je hladan. A ne, ali ovdje je bila, ovdje imala predpriče, dakle imala je lom. Pa dobro, ovo je jutarnja bol, to se zove jutarnja ukočenost. A da li je to isto ovaj odraz toga? Pa može da je bila neka kompenzacija posle toga, štitnje i tako. A šta je sada? Pa i štednja. Pa štednja. Čim štedi rame, nema funkciju. Sljedeće na vezi, hoćete pitanje? Sljedeće pitanje, kakav je krevet, kakav je duše, kakav je ajastu, kako ona spava. Da. Ako spava u nekom položaju koji kad ustane ujutru ne može iz njega da izađe iz tog položaja, po znacima na, ne može da izađe, ne može da ustane, ne može da pokrene ruku, znači nije dobar krevet i nije dobar dušek i jastuk. Znači, to može i tu taj položaj, dug položaj u određenom stanju, položaju, može da dovede do ovih tegoba. Znači, i to bi ja pitao, gospođo. Da ne misli, znači, ne mora da bude direktno dok ako je bio... Ne mora da bude. Da, znači, to je posle... samo negde na drugom mestu je problem. Dobro, sad sam ste još malo oko ovih starih ljudi. Dakle, ima to ti je kopča. I ovaj njen problem, bez ne ulazići koliko žena ima godina. Ali šta je najčešće od ove naše teme? Mi to zovemo cervikalni lumbalni sindrom. To je jedan ovako sklop nekih stvari koji sada ima različito neko poreklo, ali se svede na isto. Ljudi imaju problem, ali pre toga nešto moramo da istaknemo kao lekari. Radi se o populaciji koja danas u eri farmakoterapije ulazi u jednu, kako mi to kažemo, jedan komorbiditet, gde mi očekujemo bole leđa, noge, ali on ima i malo pritiska, pa neko ima povišen šećer, jeli, pa neko malo ureu, pa tamo, pa vamo. I kad vi u našem sistemu, kako danas to izda, kad on posti danas 10 različitih doktora, svaki da po lek, on dođe kući, ima kesu i napravili su im one dozere, pa ono lome, i to je mišli čitava nauka da on pije lekove. To je pogubno. Pazite, po ukupno zdravlje, jer i mi da bismo ovo mogli da radimo, i profesor, i ja, i Milan, nama treba koliko toliko čovek koji u fiziološkom smislu nije zavistan od farmakoterapije u toj meri. Dakle, da bi on sarađivao s nama, moramo da dovedemo neke uslove da on može da u tome učestvuje, je li aktivno. Ako on održava pritisak povišen gomilom lekova, ako on sad... I ove bolesti kojima se, to i da razume, za pritisak mora da se leči. Za dijabetes mora prima inzulin. Ali, ako je pritom on uvijek ima i diklofenaka, i aspirina, i po pet, on pije diklofenak ujutru, brufen uveče, kad šta stigne, što sve nema veze. Dakle, šta mi predlažemo? Da svi ljudi koji iole imaju uslova, se redukuju farmakoterapiju, da se okrenu onome što zovemo prirodno lečenje, ali to, verujte, ne mogu da nauče ovom galimatijasu. Danas marketinško šta sve ljudi nude i raznim podvalama okolo. Da, mas koja leči sve od mozga do šuljeva. Dakle, ja ne pričam o tome. Pričam o jednom uslovno rečeno što zdravijem načinu života prilagoditi ishranu tom dobu, ovu fizičku aktivnost o kojoj smo čeli izabrati za njega prilagoditi. A uz to, mi imamo tako divnih programa koje mi stvaramo. On čovjek operativno radi i danas imate i u manjim mestima i svugde. Na kraju, mi nudimo da naučimo kogod hoće sa posebnim zadovoljstvom i toga ne košta ništa. Gde i da usmerimo, gde da dođe da mu se pomogne, da ga to ne košta puno, a da on sebi omogući, naravno shodno svojoj situaciji, povremeno mu treba i neposredna pomoć. Da ode ili u neku ordinaciju, ili u neku ustanovu. Zašto i oni idu ovo što je pričao Milan, ja sam fasciniran, ali to je sportista. Ali zamislite vi sad čovjeka mojih godina ili ženu da šaljem u fitness klub. Nemojte da mi zamere ništa, ja ne vidim šta će onda. To može neko ko zna šta je to, ko decenijem radi. Ali danas dođete nekoga ko ima sve ovo o čemu sam pričao, pa nije za njega fitness, za njega je neka naša ordinacija. A gde ćemo mi? Radimo vežbe, to je prirodan nadžeće. Gde ćemo da mu, recimo banje, pomenuo si ih više puta, to je sjajno mesto. Sad može neko kaže, lako tebi nudiš, ma treba imati para za banju i vremena. To je tačno. Ali ja govorim sad i o nekoj uslađenju socijalne situacije. Dakle, banja je sjajno mesto ko sebi možda priušti. Ne mislim banja da ide tamo pa uveče ide po kafanama. Ne mislim, ide u banju. Mada i to nije loše. Nije loše, ali do određene granice. Ako si uradio sve dobro, pre rata drugog svetskog do 11.
gaše nam u zatvorena svetla. Zašto je to banjski režim? Tamo on ima lekovitu vodu, lekovito blato, lekovit klimat. Čekajte, sada blato se pojavilo u Beogradu, je li to isto? Pojavilo se blato u Beogradu dobrim delom, zahvaljujući nekoj mojoj inicijativi uz podršku profesora, zato što... Odakle je blato? Beogradsko sa kaldrme ili... Ne, tamo posla. I nemoj da govorimo blato, treba govorimo prirodno lekovito blato. Tako se zove, znači peloid. Tako, ili peloid. To je međusobno usaglašena reč koju koristi ceo svet, grčka porekla, peloid. Kako se reći, gde se najviše koristi to, u kojim zemljama? Pa koristimo mi dosta, ali doćemo do toga, pošto razumem pitanje. Ali pre toga sledi ova rečenica, bi ljudima bilo jasno. To je tipično banjska procedura. Lekovita blata ili lekovite zemlje spadaju među najstarije terapeutske procedure u istoriji medicine. Ljudi su u prošlosti ih jeli. Gledajte turske serije, otruje se i jede zemlju. Ja kad smo pravili u Seltersu, mojoj kući, gde sam doskoro radio divan, jedan prirodni peloid smo napravili, jer je Selters voda fantastična, birali smo zemlju u selu Stojnik, gde je seljak na moje oči progutao grumen zemlje. Kad sam biro zemlju... Zna zašto ga progutao? Zna. To mu i pradeda i deda radio kad iskvari stomak i kastoka. Pokvari varenje. Da, i prođe. Dakle, oni su proverili u praksi, no da se vratimo precizno, pošto da ne dovedemo u zabunu slušalce. Dakle, prirodna lekovita blata nisu svaka blata i nije svaka zemlja. Moraju da se ispitaju dobro, prvo fizičko-hemijski, sanitarno, da se propiše način kako se koriste, e onda to postaju jako dobri lekovi i ne postoji ni jedan lek koji je toliko dugo vekovima proveravan kod praksu. Kao lekovita blata. Pošto se razlikuju po vrsti, onda postoji neke indikacije gde je preporučljivije jedno nego drugo i ona se uglavnom primenjuju spoljnom primenom, kako kažemo, na kožu. Bilo da su pitanju mi pakovanja, zovemo malo deblji sloj koji se stavlja na neki deo tela. Namaze zovemo tanak sloj koji opet ide, možda ide i preko celog tela. Može i ovo pakovanje preko celog tela. I postoje kupke. Ono što gledam na slikama, ono, varica, mala, blato, namazani... I to narod, vidite, to je treći oblik danas, jako popularan, to je heliopeloidoterapija. To ima smisla leti. Kad ima sunca, namazati se i izložiti suncu, jer se udružuju UV zraci. I neke hemijske substance iz peloida. Sinergistički deluju, postiže se. A sad ovako, znači ovako, kad ono kaže, dodirnuli smo dno, došli smo do blata. Nije blato, ne govorimo o tom blatu. I velika su iskustva i kad se tiče nekih, recimo, ovo o čemu mi pričamo, muskuloskeletnog bola, dakle, uopšte lokomotornog aparata, neke stvari, apsolutno to nema alternativu. Naprimer, terapija izbora za reumatoidni artritis. Ja ovo odgovorno javno izgovaram kao lekar, kao profesor univerziteta. Slušat će ovo i neki reumatolog. Terapija izbora za reumatoidni artritis je sumporoviti peloid. Znači, to je blato. I kombinacija sa sumporovitom lekovitom vodom. Ali peloid koji je trajni, da kažem na određen način, intenzivniji. Zašto? Zato što je dokazano, molim vas, u svakom zglobu postoji hijaluronska i hondroitin sumporna kiselina. Od njih je sastavljen zglob. I postoji enzim hijaluronidaza, koji ako te bolesti jače funkcioniše, razara tu hrskavicu. Ovaj peloid, zahvaljujući sumporu koji se resorbuje, koči tu hijaluronidazu i omogućava donekle restituciju oštećenih zglobova. A mi lečimo. Reumatolozi daju hondroitin sulfat. Danas se hijaluron ubrizgava u zglobove. Ja ispadam, ja svi želim da pričaju ovako ubrizgavaju i pokupaju usta. Ok, ali bolje je valjda to prekinuti ranije. Dobro, žao mi da nismo pričali, hteo sam da govorim malo koliko su nam ova bombardovanja, bacanje po nama, koliko je dalo... Ali jesi slaž da ovo dovršimo, ostao sam ti dužan pola odgovora. Rekao si u Beogradu. Zašto? Dakle, ovo je banjska procedura. Nema je urbanoj sredini. Sad ti je odgovor na onoj. Počeli su Italijani i Nemci, zahvaljujući Jevrejima. Pre 2-3 decenije u urbanim uslovima rade. I mi smo to sada napravili u Beogradu. Ja sam radio projekat uz pomoć profesora. Dobro, da ne istavljamo sada projekat. Ne reklamiramo ništa. Projekat gde je pojavilo se i u Beogradu, dakle, primakli smo banju. Ja sam to radio kao profesor iz želje da primaknem građanima ovog grada nešto što bi morali inače da odlaze u banju. Da ih izvučemo iz onog blata. Dobro. Evo, poštovani gosti, hvala vam veliko što ste bili u emisiji. Svako ćemo malo zasladiti. Dakle, izlazimo iz onog blata, ne iz ovog tvoga. Dakle, 40 godina slatke tradicije. Jedan savjet onima koji misle da imaju neki problem. Kako ga rešiti? Može li sve u kući? Može li mnogo toga se reši u kući?
Je li tako? Ne ovako, dobro. Kad već dođu kod vas lekara, to može da bude i posljednja faza. Ne mora. Neka stariji ljudi koji ne vežbaju mnogo i ne kreću se mnogo, moraju da nauče da mikrotraume su najopasnije stvar za kičmu. Ispuštiš olovku i kreneš da je digneš. I ostaneš tamo. I ulazak u kola, dakle, lepo pozadi. Tako je. Tome je gospodin Milan rekao. Kako se ustaje iz kreveta, kako se leže u krevet, mikrotrauma je isto toliko opasna kao kod sportiste koji nije dobro uvežban, pa mu zadnje lože ode. Ja li koristiš, Rale? Šta se dešava? Razmišljam se ovome, ti mikro ulazak u kola ili ideš nogom pa dopređeš pa si onda stao na pola, ne znaš gde si. Ne, mikrotrauma se čudo. Mehanički to radi. Samo one se sabiraju. Da. Znači, ako ih često ponavljamo, ono sve plus, plus, plus. Znači, nije strašno pogrešiti, ali je strašno ostati u greci. I to me uče okupacioni terapeuti, kako da uđeš u kola. Čovjek imao šlog je zaboravio. Kad mu perišeš, on mora naučiti ide. I on to ne ume. E, to je ovaj zarad da ga nauči dok ne uvežba ponovo. Dobro, evo to su banje dobre. Hvala veliko svima što ste pričali. Ja mislim, mogli smo još da pričamo malo duže. Teo sam još neka pitanja, ali bit će prilike. Evo, poštovani gledalci, danas je nedelja. Ustanite polako. Dakle, ne džipajte iz kreveta kao što vam je objašnjeno. Posebno ako su neki godina postoji. Dakle, prebacite prvo jednu nogu, pa sednite na kraj kreveta. Sad iz fotelje. Nemojte prebacivati ovaj drugi kanal. Ostanite na ovom. Doviđenja, prijatno.